Evo. Pa ništa, jako teško utakmica ovaj, u prvom poluvremenu. Mogu reći da, ajde, bez nekih izrazitih 100% šansi za obe ekipe. Drugo poluvreme smo izašli malo otvorenije. Želja opet iz tih polukontri-kontri imala ovaj, te neke situacije. Tako se i desilo da je iz te neke polukontre bio ubača, ja sam tamo preglavo i taj neki iz tog nekog odbijanca mene pogodi loptu ruku i Krpić natrči da gol. Sve u svemu, kad pogledam, evo, mogu da se složim da je možda i Želja bio za taj gol i bolji danas. Ovaj, mada kažem, imali smo mi neke svoje šanse koje nismo iskoristili i to je to. Očekivano, teška borba sa Sulejmanom Krpićem tokom cijele utakmice, neki komentar tih duela? Pa dobro, generalno Krpu ja znam dugi niz godina, 4-5 godina, što je rekli, vojemo bitke, tako da korektno, sasvim korektno, ovaj, fair i sportski s obje strane, ja mislim. Koliko su zapravo igre u Evropi utjecale, utakmice u Evropi utjecale na večeras Zrinjski izvede nešto slabiji sastav? Slabiji sastav, kako to. Ja ne bih rekao svaki koji danas istrču, to je prva postava Zrinjska. Tako da opet, ne kažem, imamo već, sami znate, igrali smo četiri teške utakmice u Evropi i to je uzelo sigurno danak neki ovaj. Jer smo igrali sad u četvrtak igrali 120 minuta i to je baš ovaj, jako teška utakmica. Opet, na Grbavici nikad nije lako igrati. Šta znam, sigurno da, danas je bilo u jednoj postavi, u ekipi našoj 7 izmena u odnosu na utrke i ovaj četvrtak. Tako da, ne znam šta bih rekao, sigurno da je Evropa uzela danak. Dva gostovanja u Sarajevo, oba poraza, koliko to može utjecati na nastavak sezone Zrinjski? Dobro, tek rano je za pričati, tek su prva tri kola, tako da ne bi ništa ovaj kad ja rekao da je to nešto, da će to nešto uticati do dalji toka. Ovo je normalno kad izgubiš derbi i utakmicu, nikad nije lako, ali, Bože moj, ima još puno da se igra do kraja.